Verovatno je bilo ludilo, što bi rekli, što adrenalin je proradio, pa mi smo od uzbuđenja vrištali, plakali, skakali, ne znam, mislim, nismo verovali da on može, mislim, jednom velikom takom klubu Liverpoolu da gol, eto, mislim, ali stvarno isplatio se njegov trud i rad. Kako se pratilo? Je li cela porodica? Mi smo porodično, ali nismo bili kod kuće, bili smo kod Devera u Palanci i tamo smo gledali svi. Bilo je. Sestra njegova je bila, moja ćerka, u Beogradu, ona je tamo direktno gledala, a mi smo bili ovde. Kako se slavilo posle utakmice? Nismo slavili nešto veliko, zato što smo čekali taj dan današnji, kad dođe, onda ćemo proslaviti. Sami smo ostali, šta sad, ne vredi, to je već ponoć dok smo mi stigli kući. Bilo je sam preko telefona. A eto, čuli smo ovako i od nekih ljudi iz kluba ovde u Bačkoj, koliko je bilo teško zapravo stvoriti takvog fudbalera. Koliko odricanja bilo, eto, možete toga da sad... Pa bilo je odricanja, mislim, njegovo detinjstvo se svodilo na treninge i na odlaženje u Novi Sad, nije to ni bilo ovde da se treniralo u Begeču, da je to bilo blizu, trebalo je da se ide. Tata ga je vozio koliko je trebalo, da li je trebalo 3 puta, 4 puta nedeljno, svake utakmice kolima se nosio, dok je bio manji, kad je malo odrastao, kad je već imao 11 godina, onda se kupila karta, išao je sam na treninge autobusom. I sve to trajalo do omladinskih tih dana, tamo posle je u školu kad je krenuo srednju, onda ranac na jednu ruku, oprema na drugu, ide se, posle škole se ide na trening ili pre škole je trening, sve zavisilo kako je koja smena i tako se odricalo, da, svega. Mislim, detinjstvo je njegovo bilo, ali je on voleo to i dan danas voli, on ne igra, ne znam, zato što je mu nešto drugo bitno, ne, njemu je važno da igra, zato je, na primjer, kad su mu rekli da ne može da bude u Zvezdi, da treba da pređe u Niš, on je prihvatio to zato što je znao da će tamo igrati. Njemu je važno da igra fudbal. To mu je bitno. A sve ostalo će doći po svom ponu. Kako je stizao da uklopi školu i fudbal? Pa za školu baš nije puno mario, nije bio ono da je bio pedantan i vredan, ja kažem, morao je da. Ali sve se moglo, postiglo se to. I onda su malo su bili i profesori tu da mu progledaju onako, da mu opravdaju ako je bilo neke utakmice i tako to. Moglo se, uklopilo se. Kako je, šta smo rekli, eto, otac sad trenutno radi, jel? Da, da. Znači, jel on pomaže nekad? On kad je krenuo da trenira, tata mu je rekao ovako, sine, ti ideš sa sela, ti treba da radiš više nego ona deca iz grada, duplo više. Sad, ja ne znam zašto je to on njemu govorio, ali to mu je bio savjet njegov, pošto ti ideš sa sela, ti moraš duplo više da radiš da bi se dokazao. E sad, valjda je to urodilo plodom, valjda je on to prihvatio i... Inače i tata mu je bio fudbaler, samo što on nije, mislim, ono da trenirao je tu, igrao je u Bačkoj, nije se dalje proslavio veliko, a njemu valjda je to sve i dedino i tatino i onda sam sve svoj je imao taj talenat u sebi, tako da je završilo se s tim. Vi isto ste radili do skoro? Jesam, da, jesam, radila sam u trgovini. Pa, sve smo uklapali nekako, šta ja znam, imam svekrvu živu, ona je tu pazila na decu koliko je mogla, mislim, sve se to nekako poklopilo i šta ja znam, ispali da dobra deca, hvala Bogu. Sve se na kraju isplatilo, je li bilo suza isto kad ste to gledali? A joj, bilo je, suza je bila to, mislim, jesu suze radosnice, te su najlepše. Ti su najlepše kada stvarno treba da živi svako, kako god može da tako, jel to stvarno, ne može da se opiše, to može samo da se doživi. Sestra njegova, eto, ona juče me zove i kaže, ne možemo da se smirimo, kaže, mi plačemo od sreće, plačemo.
šminka nam, ne znamo, ili nam se razmazala ili nije, uglavnom smo vesele, radosne, ludilo je, ludilo, to je omladina sad, oni to kad kažu, ludilo, to je vrh vrhova. Da. Neko da, eto. Je li neko možda iz Zvezde zvao, eventualno, ili... Pa ne znam da li su supruga, mene nisu, jer mislim da nema ovaj nikom moj broj. A sad, možda će biti još prilike da zovu, ne znam, stvarno. Meni je dovoljno da njega zovu i da njemu čestitaju, to mi je najbitnije, a sad mi smo manje zaslužni. Jel on ovde nešto oko kuće, oko... Pa da, eto, on sad je, ovaj, sebi tamo ima, počeo je da pravi, tu iza, da ima tako svoj stančić kad dođe. Sad, to će biti samo njegovo. Mislim, nije uzaludno i one, ovaj, koliko god da je dobio, mislim, zarade njegove, koliko god da je, kupio je sebi kola, napravio je tamo tu kuću, sad će srediti, daj Bože da se useli do zime i kad dođe tu da bude sam svoj. Je li ovako nekad radio što se tiče toga, tih poslova poljoprivrednih? Da, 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 radio je kad je bio manji, kad je ovaj, imao to, dobro je, vremena, koliko mu je dozvoljavalo, pomagao je tati, mislim, kukuruza istovara na njivu, mislim, oko traktora i šta ja znam. Tu je i naučio i da vozi. To je seoski život. Životinje, da, malo ovaj, oko životinja bilo je, ranili smo ranije i svinje, bilo je tu i živine i svega to. Interesovalo ga je sve to. Šta komšije kažu dan posle ovakve pobede? Pa, mislim, da vidi se iz priloženog, da su došli i oni to da daju podršku, izvali su i telefonom i vole svi, mislim, to je se desilo posle koliko godina da neko, eto, iz Begeča, on je peti igrač od, ne znam, pre 100 godina, koji je prvi tamo, ne znam koliko je imao taj koji je prvi odavde otišao da igra. On je ovaj peti i svima je srce puno. Mislim, velika je stvar da zaigra, mislim, tako velikom klubu, a onda još protiv tako velikog kluba Liverpoola i da da gol. Je li se nekad desilo da je pomislio da odustane od posla? Nikad to nije rekao, nikad. Čak i kad je bilo onih dana, kad je, ovaj, na primjer, u Vojvodini je imao loše iskustvo, kad je bio tamo, skoro godinu dana bio, pa kad su rekli da ovaj, neće računati na njega, da je slobodan igrač, čak ni onda nije. I onda je se borio dalje, ide dalje i ovaj, eto, otišao je tamo, prihvatio taj radnički, je ga zvao i otišao je tamo i nastavio dalje. Njemu je bitno da igra fudbal. Mislim, ono kad je već u klubu, da ima komunikaciju dobru sa klubom i sa igračima i sa trenerom i sve da ide da funkcioniše, čak i publika tu doprinese puno. Mislim, imao je tu dosta je bilo negativnih ovaj, komentara i od publike kad je došao u Zvezdu, ali sve se to prebrodilo, dobro je ostao čist sa glavom i svim to da to sve podnese, trebalo je to podneti. Evo, sinoć su mu pevali pesmu. Jesu, da, jeste. To je bukvalno retkost da navijači Zvezde pevaju nekom igraču konkretno. Da, on je prvi posle ko zna koliko godina. Da li je to baš bilo potrebno da se desi, eto, mislim, to u Austriji kad je bilo, da se takva stvar desi da bi nekog uvideo, ne znam, eto, desilo se posle toga, da su ga zavoleli i preokrenulo se i on je stvarno sad srećan, koliko vidim, voli. Se čuli danas toko dana. Ali samo kratko, pošto je žurio na trening i čujem da je zakazano i ima ne znam gde u kojoj televiziji intervju, tako da jako malo smo se samo čuli. Kako ćete ga dočekati? Ne znam, još to će se spontano desiti, stvarno ne mogu, jel, ovaj, ništa ne planiram, a kad dođe to kažem, to najbolje tako spontano da se desi, da se ništa ne planira. I kada vam sve, eto, sve to što ste prošli, ta odricanja i sve, kad to videli... Radost, vidi se da je trud se isplatio i s naše strane i sa njegove i stvarno. Mislim, to je to. Molim, sine. Ej! Pa, nadam se da se snalazim, bata moj. Dobro, dobro, ne brini ti. Važi. Ajde. Da. Dobro, važi. Doma neće, neće, neće. Dobro, važi. Ajde.
Ajde. Pozdrav. Ćao. Šta vas pita, da se snalazite? Jao, šta smo, di smo stali? Pa, eto, šta mi je sada rekao? Šta mi je rekao? Da se snalazim sa vama, da sa medijima, pa naravno da se snalazim, koliko se, valjda, trudimo se da se snalazimo, šta sad? Je li igrao on ovako kao mali, po ulici, tako, fudbal? Sad? Pa da, ulica je, imamo dosta veliko dvorište, kod nas je uvek bilo dva gola i to se igralo, u dvorištu najviše. To znaju sve okolna, su komšijska deca, nek kaže i komšija, evo tu je njegov drug. To svi znaju da je tu bilo uvek igralište na sred dvorišta. Tata je prvo kad dolazi s traktorom, prvo je morao da se sve skloni pa da prođe, izađe. I tako je bilo. Napravljen je imao živi zid od drvenih lutaka, to je bilo u jednom velikom onako, jedno četiri kao pet igrača je to bilo. I onda je to se treniralo, udarac levom, udarac desnom nogom i... Znači, nije slučajnost onaj šut juče? Pa, nije, da, i glavom, i udarce, sve se moralo, to se vežbalo. Tako da, nije, mislim, ono da nikad nije vežbao, da je to sve onako išlo samo na treninzima, jeste, ali to je zato što je on hteo. Koliko često on dolazi u Begeč? Pa, dođe, i tri puta nedeljno, sad kako je u Beogradu, dođe. Čim ima, ako ima trening prije podne, sutra dan posle podne, odmah je došao kući. Voli u Begeču. Kako provodi slobodno vreme ovde? Slobodno vreme sa drugovima najviše i onda tu s nama u porodicom, devojkom i tako. Gde izlazi ovde? U Begeču malo ima gde da se izađe, najviše se ide na Dunav i na Jamu. To je jedino što se izlazi, a najviše se u gradu izlazi. Nema tu dinamika u selu nikakve, tako da se tamo izlazi.